Oh, najzad i ta penzija. Reći će većina nas odlazeći u zasluženu penziju. Neko će dočekati s radošću zasluženog odmora, a za neke to će biti bolno suočavanje s viškom slobodnog vremena. Kako se suočiti s vremenom koje donose penzionerski dani? Ja sam se samo jedno dana spakovala, to je bila jedna slatka situacija, jer ja sam naručila za onom našem desku, naručila piće, ne znam, ono ovo, i neko rekao, šta je ovo, ko časti? Ja sam rekla, ja častim, rekla sam one vesti u 3:30. I onda sam rekla, ja častim, idem u penziju. Onda su nekde daktilografkinje, jer mi smo tada imali daktilobiro, jel? Počeo da plaču, rekao, deco, nemoj da plačete, ja idem u penziju, rekao, ne brinite se, dolazit ću ja ovde. Meni nikad nije dosadno. Ali to opet zavisi, sve je to individualno. Znači, neko ima traume od penzije. Ja nemam. Mislim da nije strašno. Kao kad završite osnovnu školu, pa šta, jer strašno što ste završili osnovu? Bože, ne. Pa je sad srednju, pa jeste strašno. Pa mislim, neke nostalgije ima. Uvek vam je tako negde, neki period života se završava. To su sve neke kocke koje se slažu. Život je to, kažemo, lego one kocke, pa sad slažemo jedna, druga, peta, pa dokle stignemo, dokle neko stigne. Pa daj Bože da dočekamo tu penziju. Daj Bože da stignemo, da budu srećni i blagoslomeni što su je dočekali. Pa onda da kažu, sad ću malo da se odmorim. Odlazak u penziju znači više slobodnog vremena koje je važno, kvalitetno i kreativno provesti, kažu u klubovima za stare. Taj budžet slobodnog vremena je dobro došao u penziji, ali zaista dobro došao ako želite da, kažem, ako ste u životu radili pa ste naučili da to svoje znanje poklanjate nekome, to možete da nastavite da radite i dalje. Ako niste imali vremena da nešto naučite, onda možete da dođete u klub pa da zaista to svoje slobodno vreme iskoristite tako što ćete vi da prihvatate znanje u nekoj oblasti koja vas zanima. Možete da dođete da upoznate samo sebi drage prijatelje s kojima ćete moći da provedete neko lepo slobodno vreme, da li uz šoljicu čaja ili samo šoljicu toplog razgovora, potpuno je nebitno, ali je pravo mesto koje zaista živi. I doba penzije može biti vreme za uživanje, poručuju posetioci dnevnih centara. Po bivšoj vokaciji sam matematičar, a eto uspešno mi je bilo oslikavanje svile na Vračaru, zatim pevanje u horu u Svetogorskoj, a ovde mi je možda jedno od najlepših iznenađenja mojih mogućnosti, eto crtanje, učim engleski na Vračaru i učim ruski i ovo i pevanje, tako da sam kao zaposlena. Otprilike 6 sati sam na terenu sa divnim ljudima, upoznala sam jako puno divnih ljudi. Znači mi da pobegnem, na primjer, sad, dva od kuće, od obaveza, od svega. Mislim, malo će me muž zagušu, ali šta da radim. I pevam i u grupi sam koja glumi i evo, da budem mogla crtat ću. Čovek ne treba nikad da stane i da treba da uči sa 6 i sa 66 i sa 96. Nema čega da se plaše jer zrelo doba je novo doba. To je period kad čovek ima najviše vremena, kad može da se posveti i treba da se posveti stvarima za koje nije imao vremena. Kad je radio, kad je gajio decu, kad bilo šta od toga. I ljudi kad odu u penziju, znači imaju više vremena, prosto krenu da uče nove stvari, krenu da se više druže. Krenu prosto da se posvete sebi. Imate više vremena da se sa prijateljima vašim viđate, sa familijom. Prosto je to neki period da vas sat ne budi ujutru u određeno vreme i da osmeh na lice se vrati kao, ha, ne moram da ustanem, 7, 8, kad god, 6, 5, 10, nebitno. Mogu da spavam koliko ja hoću. Pijem kafu u kući, u moje fotelje. Pa tu, neke sitnice naći. Pa i ako čovjek bude depresivan, dobro, mislim, dozvoljeno je. Ne treba bežati ni od toga, ne treba se ono samo bičevati kao nije mi dobro, pa ima dana stvarno kad mi nije dobro. I godine, što si stariji, šta je tu problem, što čovjek, mene godine ko godine ne interesuje, ali što si bolesniji, to me više plaši. Nemoć i bolest, a koliko godina, da li imaš 100, ako si ko Branka, ko što rekao Veselinović, Bože, pa 100 godina je ništa. To je onda stvarno slovo na papiru. Samo kaže, mora da se organizuje. Ako padneš u neku depresiju, pogotovo ako imaš decu, ako imaš unuke, bavi se unucima, ali ne zapostavljaj sebe, nemoj da ti to bude jedino.
čitaj. Ja rešavam ukrštene reči, čitam puno. Sad imam vremena, mnogo više. Tako da dani prolaze brzo, stari se. Naravno, ne volim što toliko godine imam, ali šta ću? Idemo dalje. U Srbiji je skoro svaki peti stanovnik stariji od 65 godina. Samo u Beogradu je oko 400.000 penzionera, tek svaki drugi posećuje dnevne centre gde je većina aktivnosti besplatna.